vedra. Zavede najboljše dječe kad... Evo, snema. Mama. Ja da? Hitro možeš gledati sad. Mama. Ja hoćem... Kako je to? Znači mikrofon. Mikrofon. Kako mikrofon? Dobro čujem. Da stigaš je nekada snema. A hitro gledati. Ja. To je to. Okej, ajde. Jeste zgasnilo? Ne biste 2 minute, 2 minute. Ajde, idemo. Sve to, da si ti povedala.